molim vas da pripremite vaše boarding karte i pasoše. Apsolutno. Čekaj, moram jedan slike. Na našem grbu još vatra gori, neka prži, neka gori, još godina 1000 za partizana. Hrabro se bori, uvek za čast i pobedu. O partizane, o šampione, s tebe uvek smo mi, zato pobedi pesme se ore i vatre gore, jer mi smo tvoji grovari. Fumsko jedan, a i na strani, tu je masa što za uvek tvoje, sve te boje brani, uvek tu je za partizana, crno-bela armija. O partizane, o šampione, s tebe uvek smo mi, zato pobedi pesme se ore i vatre gore, jer mi smo tvoji grovari. Nikad ne prestaj, podigni glavu, kao neka kreni hrabro sad za crno-belu slavu. Ofanziva partizana, brani crno-beli tron. O partizane, o šampione, s tebe uvek smo mi, zato pobedi pesme se ore i vatre gore, jer mi smo tvoji grovari. Pesme se ore i vatre gore, jer mi smo tvoji grovari. Za partizana hrabro se bori, uvek za čast i pobedu. Odakle ste, momci? Iz Beograda. Kad ste došli? Došli smo pre juče Autobusom ili kolima? avionom iz Temišvara do... Aha. Da. Dobro, šta očekujete sutra? Očekujemo tešku utakmicu, očekujemo da će biti polupuna hala Grobara i nadam se dobrom navijanju, dobroj atmosferi i nadam se da ćemo pobediti. Pa da se vidimo na kraju Vuka u nas. Idete i za Milano ili? Idemo iz Milana. Ajde, vidimo se. Vidimo se. Momci, odakle vi dolazite? Iz Beograda. Očekivanje. Ništa. Pobede u svakom slučaju. Jel idete i za Milano ili? Naravno, da. 2 od 2. 2 od 2. Prijatno i srećno. Hvala. Momci, odakle dolazite? Iz Ivanjice. Kako ste došli? Pa ovo avionom sa Aha, sa ekipom. Da. Očekivanje? Pa nadam se pobedi, obe pobede. I Idete? sutra i u četvrtak. Znači idete i za Milano? Da. Dobro. Da ne pitam vas isto pitanje ili su isto očekivanje? Bar jedna pobjeda dosta. Ja ne, 2. Skromno. Skromno. Ajde, uživajte. Odakle dolaziš? Iz Beograda. Očekivanje? Očekivanja su 2 i plus. Došli sa ekipom? Hvala Bogu. Ekipa pristiže, do sutra svi tu. Se sviđa Bolonja? Odlično. Gospođe je bitno se sviđa, ne meni. Pošteno. Tu za 8. mart poklon ili? Pa, Milano. Dobro. Živeli Grobari. Prijatno. Od ulaska na sajam pa do dvorane trebam nekih 20 do 25 minuta hoda. A nigde nema nikoga, nevjerovatno.
Inače, ova montažna dvorana na sajmu je jedna od najružnijih u kojima smo bili, neuporediva sa onom u Paladoci u centru Bolone u ulici Piazza Biazarite. Hij is safe. Hey, hey. Scoor dus.
Ski!